Emisija Šetam i pričam uživo iz sela Ribara. Nikada nije bilo ovoliko traktora na jednom mestu u Pomorskom okrugu, pa još i da se organizuje traktorijada. Prva traktorijada ove godine, ovog 1. juna, je organizovana u Ribaru. Jedan od organizatora ove traktorijade je Milorad Radosavljević, meštanin ovog sela. Milane, pre svega čestitke i da, se, da ovo bude tradicija u selu, Ribaru. Mnogo, to je bio toliko, ajde po znači navoda, pametan da se seti ovako nečega da, da organizuje u Ribaru. Drugi iz distributivnog centra u Tenen, i ja sedeli smo jednog dana i pričali i utvrdili da nam fali neka manifestacija nalik ovoj i tako smo rešili da organizujemo prvu traktorijadu. A kako ste našli prostor? Ajde, prostor je tu naš, distributivni centar je odmah tu, ovaj prostor nam je bio tako ispred nas i samo je trebalo iskoristiti. E, a da li ste ocenili da će zaista da bude prostor adekvatan za parkiranje ovolikog broja traktora? Da, pa ima to mesto, veliki je prostor i sve se poklopilo, blizu smo puta, Ribar je naše rodno selo i tu smo rekli da napravimo ovaj ukaz. Milane, šta je cilj organizovana ovakvih manifestacija? Cilj organizovanja ovakvih manifestacija je da se poljoprivrednici skupe, okupe, pričaju o svojim usjevima. Iza nas je setva, čekamo žetvu. To je taj period kada možemo da iskoristimo, da vidimo šta smo, kako uradili na našim njivama, da se posavetujemo sa nekim koji bolje radi, lošije radi. Sve je to jedno fino druženje. I to je i cilj ove manifestacije. E, koliko vidim, Milane, ovdje nije bilo neke selekcije, da sad ne mogu da učestvuju oni sa znatno starijim traktorima, jer vidim samo da ima traktora koji, ajde kažem, nisu pred generalku, nego mnogo bre stari. Ne, cilj ove manifestacije je da se skupe svi poljoprivrednici. Svjedoci smo u dvoru vašem kraju, ima i starih i novih traktora, ali to zaista kod nas nema nikakve razlike da li je nov, da li je star, bitno da je traktor, bitno da smo tu, bitno da se družimo. E, a sad reci mi, odakle sve gravitiraju ovi ljudi koji sada uživaju uz muziku, a dovezli su ove traktore? Tu su ljudi iz celo okoline Jagodine. Imamo ljude koji su iz Dragocveta, imamo čak ljude iz Kragujevca koji su došli. Tako da svi smo tu, iz cela opštine, kažem i šire. Iz Kragujevačke opštine imamo par traktora koji su stigla ova tri ispred nas. E sad, kako je krenula ova traktorijada? Ovo je uvek treće poluvreme kada se bilo šta organizuje. Pa da, samo je bio danas taj dan ove prve traktorijade. Pa samo organizacija je bila teška. Danas smo počeli u 10 sati, počeo je skup. Mi smo planirali da tu bude neki defile i nekog nadvlačenja, ali prva godina je, pa smo stavili prvo sve da sačekamo kako će biti. Sljedeće godine već planiramo da to bude neka tradicija, prve nedelje juna, da to organizujemo svaki godine traktorijadu. E, kakva je hijerarhija u organizovanju? Imali predsjednika ove manifestacije ili kako već to ide? Pa vidite, drugi ja, kao sam rekao iz Tenena, smo tu glavni. Ali pored nas ljudi ima koji su tu baravar sa nama, imamo ljudi iz cateringa, imamo ljudi koji su potrudili su se da uveličaju ovaj nas događaj, muzika, spremili smo sve, tako da nam je bilo cilj da skupimo te ljude. Mislim da smo uspjeli u tome i to je meni zaista drago. E, meni je bilo drago da, pošto ti imaš jednu zaista interesantnu emisiju na društvenim mrežama, na YouTube kanalu, da na neki način pozdraviš sve one koji te prate, a ima ih dosta pratilaca tvoje emisije na društvenim mrežama. Da, želeo bih da pozdravim sve ljude, pogotovo ljude koji prate moj kanal Milan Radosavljević na YouTube-u, tu snimam poljoprivrednu emisiju, a bit će i ova traktorijada naravno. E, tako. Hvala ti lepo na gostovanju, mislim, šetam i pričam i ne sumnjam da ova traktorijada neće biti tradicija u Ribaru i da već sljedećeg 1. juna 2025. godine ponovo se družimo. Hvala vama i drago mi je što ste danas ovdje sa nama. Bio je to Milan Radosavljević, jedan od organizatora prve traktorijade u Ribaru.